sekret, al tajno čuvajmo. Porodica Pixies. Čvorovi. Noliče, imamo gusare na desnoj strani. Nišani, pali. Hej, ja nisam gusar. Zašto si me gađao? Sad je dosta. Umoran sam od izigravanja vetra. Gde su moji gusari? Ovo izgleda odlično. Mogu li da se ukrcam na brod? A šta umeš da radiš? Razne stvari. Umem da štitim brod i da ustrikujem ura kada pobedimo. A da li umeš da vezuješ mornarske čvorove? Ha, Simka, naravno da umem. Onda veži naše blago i pobrini se da se ne odveže. Gusari, pripremite se za napad. Njeću! Gotovo, sasvim dobro. Ura! Pričvršćeno je. A da li možete da preživite oluju? Bez sumnje. Naše blago! Palo je u more. Ovo što smo potopili je ogrlica moje mame. Pronaći ću je, ne brinite. Ne hvala, sami ćemo se snaći. On sebe naziva mornarom. Nauči da vezuješ čvorove. Pokušajte da vežete 2 konopca u čvor. Mislite da je lako? Loše vezan čvor će se odvezati vrlo brzo. Evo načina da ga vežete pravilno. Prvo, ukrstite 2 kraja, ovako. Sada da biste vezali čvor treba opet da ih ukrstite, ali ne ovako, treba u suprotnom smeru. Kada je gotov, izgleda kao jedan obruč unutar drugog. Ovakav čvor se zove muški čvor. I neće se odvezati ako ste ga pravilno vezali. Ovo je samo jedna vrsta čvora koju mornar mora da nauči da vezuje. Dobro. Znao sam da mogu da ga vežem. Na čemu ovde još može da se vežba? Pronašao sam još našeg blaga. Evo još jednog. Ima ih 19, a bilo ih je 20. Znam, jer sam prebrojala. Šta se desilo sa poslednjim? Završio sam ovde. Šta još ovde mogu da vežem? Savršeno. Čak se sećam kako izgleda. Druge je boje, svetlo crvene. Mama će odmah primetiti da nedostaje crveni. Moram da ga nađem. Da, mislim da je na podu. Ko mi je vezao perkle? Samo sam vežbao, izvini. I šta si još vezao dok si vežbao čvorove? Mislim da ne želiš da znaš. Smešan si, idi i odveži ih. Gledaš, plašiš me. Samo gledam svoje brkove, Noliče. Šta si uradio sa njenim brkovima? Pa vezao sam ih muškim čvorom. Fire, stvarno si blesav. Reci nam šta si još uradio. Pa dobro, vezao sam joj ukras za rep. Znači tu je, svuda smo ga tražili. Fire, idi i ispravi sve što si uradio. Žvačka, nemoj da bežiš. Ne plaši se, mi samo hoćemo da odvežemo čvorove. Mornari su izmislili razne vrste čvorova. Bez njih ne bi mogli da plove. Ali čvorovi su korisni i na kopnu. Planinari koriste čvrsto vezane kanape koji im pomažu da se penju i budu bezbedni. Ribari vezuju udice posebnim čvorovima. Ne možete da postavite šator za kampovanje bez vezivanja čvora. Kada ljudi šiju, oni vezuju čvorove na koncu kako bi ga pričvrstili. I doktori koriste čvorove kada ušivaju šav ili previjaju ranu. A kravata ne bi bila kravata ako je ne biste vezali u čvor. Patike bi vam spadale sa nogu i pertle bi se vukle po zemlji ako ih ne vežete u odgovarajući čvor. Ali neke stvari se uvežu slučajno. I tada ne treba da znate kako da vežete čvor, već kako da ga odvežete.
Ukrcavanje! Ovako. Sada je samo ostalo da vežemo čvor. Da li da ga ja vežem? Siguran si da neće da se odveže? Šalite se. Pitajte žvačku. Da li umem da vežem čvor kao Mornar? Ako ih upoznaš ti, da tajnu čuvajmo. Ako ih upoznaš ti,